Miroslave, vakuumiranje suvog mesa. Evo vakuumirao, znači na mašini već. Mašina za kućnu upotrebu, ali dobra. Kako ne, odlično. Kako je ispalo. Kako to lepo izvakuumirano. Zamrzivač poslije toga. Tako. I onda vadiš po potrebi. Pa da. Nema ništa bolje. Evo kako je ovdje, ove ispale su. Mislim, mora da vidim i ovako da pokažem. Svaka čast. Odlično. I koliko imaš ovi ovako sad kese? Zavisi koliko ima mesa, ali tako? Da. Desetak ovi i to imaš jednom nedeljno kako vadiš, jednom na nekih 10 dana i to je to. Evo ovako ćemo pokazati vakuumirku. Kako izgleda. Uglavnom sve su one slične, ali tako nema to neke... Sistem isto. Pa ništa. Prijatno na kraju. Da.